Antena. Dame i gospođo, dobar dan. Svi znate da ću prvo reći hashtag Bullhit Antene Zagreb, hashtag streptokok, hashtag HZZO, hashtag streptokok ovo. 30% više košta će nas dopusto, probak se razbolit tek onako pokusno, s malom prehladicom, al džubretarski zboka napadne me četa ljutih streptokoka. Dragi streptokoče, ma neka si mi došao, mjesec dana prošlo, al ti još nisi prošao, neću te se riješit, nemam za to para, eto mi iz usta na kokolo, streptokokolo moj, streptić moj, ja sam stanodavac tvoj. Kokolo, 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 eto novo dno, kreće cicat i HZZO. Kokolo, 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 streptokokolo moj, streptić moj, ja sam stanodavac tvoj. Streptokokolo, kokolo, kokolo, eto novo dno, streptokok moj i HZZO. Streptokok moj i HZZO, streptokok moj, cica nas i HZZO. Antena.